самый наиболее годы. Ваня je, za razliku od našeg prestolonaslednika, voli da spava, voli da se igra sam, voli da se smeška. Aleksa sve to nije voleo, ali tad smo mi bili mlađi, pa nam je to bilo ovaj. Ovo je super zabava, onako, kad voli da se priča s njim, onda on fino guguče, onda ode pa spava. A je mirna beba, ili se može reći? Pa ja potvrđujem ovo što je rekao Kubura, stvarno, ovaj, mislim da možda malo onog prethodnog iskustva i neiskustva, pa sad znamo da prepoznamo neke stvari koje, recimo, ga uznemiruju ili zbog kojih se rasplače, tako da uspevamo to sve da ovaj no, super, stvarno nije težak za hendlovanje. Mnogo lakše, bez obzira što je bilo kao ja u tim godinama, ne, mislim da imamo mnogo više strpljenja. Ja sam u najboljim godinama. Kakva je to zanimljiva situacija se desila tokom jedne večeri? Pa, u stvari bio je ovaj dan, bilo je recimo 3 popodne, I Vanja se probudio i počeo da plače, ali roditelji su bili nešto zauzeti, ne znam što su neke ove sitnice morali da urade i naravno pozvali su mene da ga ono smiri, malo mazim, otkud znam, i ja sam legao pored njega u veliki krevet i krenuo da ga ljuljam i na kraju sam ja zaspao i jedno posle, rekao sam da je prošlo pola sata i rekao su mi kao, normalno, kao, čuješ brate, ako čujem kao.